slobodno. A imate brata? Ja. Da je o ženi? Ne, ne. Onda, šta je te? A čemu mi to milice priđete? Nas spavljeli su sve žene, mi smo to Pavlovićke, nema muškaraca. Dobro, u nekim sledećim generacijama će biti, vjerovatno. Milice, imate vi vašu čerku, povodite u računa kako ćete nju da udomite. Ne, ona će sama, ne treba davati. Pa, nema potrebe vi da brinete o meni. Kako da ne, ja kao starija gospođa, eto, vodim računa o mladim ženicama i devojkama. Moja mama je živa i zdrava, hvala Bogu. I siguran sam da to ume bolje od vas, da vodi računa o svoj čerki. A to, ne sumnjam, dokazano. Ne sumnjam. Naravno. Njena čerka je u životu uradila 7 predstava, proputovala svet, govori par jezika, pobednica realitija, šta će više? Najviše na svetu, još za predsednika. Još samo... Jelena za predsednika. Još samo... Ne, nema te ambicije, Jelena, još samo porodica i deca. Eto. Pa eto, još samo deca i porodica. Da. Još samo. A evo vi sa vašim mužem i čerkom pucate od sreće. Ti imam posao tortu za godišnicu braka. Ono što sam rekla, da sam tebi. Nisam rekla tvoje mali i mali. Pa o meni. Pričate o meni. A mužem za godišnicu braka... Mužem za godišnicu braka nije poslao tortu. Pokrite se ušima. Pokrite se ušima. Koja može da te procesuira. Da. Ja sam rekao, vodite račune, udajte vašu čerku, a ne mene. Ja imam moju majku. Ne, ja se kao žena radujem tome da se... I ja ću da se raduje kad vi udate svoju čerku. Da ste mi našli to ovo na što su sam. A nećeš ni znati da to što me ne zanima. Da. Jer kad izađemo odavde, ti za mene ne postojiš. Pa naravno. Samo one koje smo znali, pre nego što smo ušli, te ćemo i dalje poznavati. Ali ja mislim da i one što su vas poznavali, kad izađete, neće vas poznavati. Viktorija prva. Gospođa Viktorija nije ovde da bi je pominjala. Vi kad nemate argumente, izvlačite iz naftalina neke fraze. Mi smo na televiziji svakako sa bubicama i svakako publika zna što priča. Ti kada bi izvadila 2-3 zube i ne bi mogla da pričaš, na guzicu bi progovorila. Zubi mogu danas da se stave i veštački implanti. Gde je problem? Odmah, istog momenta, pa da. Gde je problem? Sigurno, pa ti si predodređena da ne zatvaraš usta. Da, ja sam rođena kao lider. Takvu me mama rodila. Pa tebe za predsednika, molim vas, javno mnjenje. Jelena na birački spisak. Prvo u svojoj mesni zajednici. Pa zajednic. I tu bi prošao cenzus. Prvo u mesni zajednici. Koliko glasači simpatizere imam i tu bi cenzus prošao. Kako da ne? Samo nam takvi u Srbiji fale. A šišanje malo? A malo skraćivanje ništa? Bo ja vidim šta radite. Osušili ste mi kosu, a ovaj trebali smo mokro da malo, jel? Ne, nisam. Komentarišem na glas, ja sam poznata po tome. Inače imam epitet brbljivica. Pa ko velim da opravdam to nešto. Naravno. Ne znam, že, tu negde sa sobom bila torba. Ovo nije nešto malo veliko. I šta je sa onim Mikijem? Odiže da nas kuva kafu i nema ga. A ne znam. Te vehove samo, ono. Samo pomakice, ono. Zato što su nepustošni, kad kremu namažem i kad stavim bilo što nešto, uvek se izvitoperi nešto. Super.
A dobro još neko tamo gde će nešto da radi? Rekla si mi, prošle puta ćeš da mi dodaš. Ja kad se budem vratila, a ako može masaž. Kako mislite to da izvedemo? Sedeći. Sedeći? Ovaj deo mi je upaljen. A obično kad je tako i laktovima. Dobro, kako god vi hoćete. Što mi je upaljen od ležanja. Samo je pokupi kosu s vrata. Znači sam do... Nikolice, šta ćeš da radiš još? Šta ćeš još da radiš? Još da radiš ovde? Stvarno? Opa. Joj, Žiža, uradili ste frizuru, mnogo mi je lepo. Nokte, noge.